hajmo! Kao što vidite, nismo sam. Ima još u ovoj državi ljudi koji vodi računa o ovakvim stvarima. Ovdje je nekoliko organizacija koji je došlo da pomogne ovom našem skupu. Pozdravimo ih jednim aplauzom i dozvolimo im da se predstavimo. Danas smo ovdje sa vama, ja ću govoriti samo u ime nevidljivih radnika svijeta. Ima nas negdje oko 18-20, sa nama su ljudi koji štrajkaju, stanari radničkog doma u Ljubljani na Vridi Pregarčevi. To su ljudi iz Vegrada. Znači, vi ste pričali često sada u subotu da nećete istim putem kao što je išao Vegrad, kao što je išao SCT. Svi znamo kakav je taj put. Ljudi na kraju ostanu bez svega. Zato mi mislimo da ste napravili veoma važnu stvar, da se neke stvari promijene i u isto vrijeme da promijenite vlastitu sudbinu. Tako je! Ono što mi možemo samo kazati, imajte našu podršku totalno. Danas smo išli u medije sa našom podrškom. Sve što možemo nuditi od nas imate. A to znači kontrainformacije lažima koje lansiraju u medije uprava Luke Koper. Ne ide za... Ne ide za egoistički štrajk žerjavista, nego ide za zajedničku akciju svih radnika koji rade u Luki Koper i koji se brine drug o drugom i koji su solidarni. Bravo! Ako Luka Koper hoće da zaoštrava, onda možemo i mi zajedno nešto uraditi. Bravo! Ono što imate od nas jest, možemo napraviti nešto i na ulicama Ljubljane ako treba. Možemo nešto napraviti i ispred Vlade Republike Slovenije ako treba. Jer Vlada Republike Slovenije jest vlasnik, ili država jest vlasnik Luke Koper. Pozdravite vas! Znači, ako... Ako uprava Luke Koper neće vidjeti ono što jest logično da treba je sada da vide, a to jest da treba je promijeniti svoju politiku, koju znamo što je, praviti hiperprofite za pojedince na vašim leđima, ako ne promijeni ove politike, onda će se nositi sa nama i u gradu Ljubljane i ispred javnih institucija. Bravo! Guys, this is Slovenščina. Lahko malo Slovenščine? Slovenci govoru na naš jezik, izde jaz govorim slovensko, važi? Okay. To je tudi tisto, kar hoćemo tukaj vsi, ne? Tudi če smo prišli od zunaj, ne? Nimamo nobenih pravic, ali su nam kratene pravice, hoćemo da nam daju možnost da začnemo živjeti tukaj kot ljudje. Je tako? Okay. Samo da veste, ne glede na to kako se odvije situacija s sindikatom žerevistom, ali bomo mi zmagali, ali ne bomo zmagali, sve smo še vedno pod grožnjami da bomo dobili odpovedi, je pomembna jedna stvar. Ta zadeva se ne sme ustaviti glede vas i gremo naprej. Danas je obveščen ITF, International Transport Federation u Londonu, isto tako je Evropska podružnica u Bruslu, ker bojo potegnili vse svoje poteze, ki jih lahko, da je cel Brusel izve kaj se dogaja tu u Arabiji. Bravo. Mogu da nam duvaju. Ok, sve se ne bomo predali, je tako? Danas smo otkrili način, tu se malo usedemo, uležemo i ne gremo nekamo. Policija, varnostniki ne pridaju pošteju. Imamo pravicu biti tukaj i delati tukaj, pošteno i kod ljudje. Ok? Ok. Okay. Dragi moji radnici, dobro se primijetio.
Jel vidite šta mi piše na majici? Evo! Sloboda narodu! Borit ćemo se sa vama dok bude trebalo. Vreme je da kažemo dosta ovom iskorištavanju. Vi ste novodobni robovi i to je treba jednom prekiniti. Znajte da jedino zajedno možemo nešto da postignemo. Jedino zajedno studenti, profesori, radnici, sindikati, jedan, drugi, a ne ovi šupci od sindikata koji kažu ne znam da li bi, ne bi, šta je ovo ono. Marš u pizdu materinu! Ti za Univerzo. Smo tu prišli danes sem zato, da vas podpremo, zato ker študentski boj, boj za brezplačno univerzo je ta isti boj, boj proti ta istim silam, ki hočejo kovati profite na vaših lastnih plečah. Podržat ćemo vas! Mi ćemo podržati vas zajedno, ćemo uspjeti! Studentski i radnički solidaritet! Imate podršku punu od nas! Hvala!